Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Ja sam Irina Veljković. Večerašnji gost je narodni poslanik Žarko Mićin. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Kao narodni poslanik, ali mogu da kažem slobodno i kao član glavnog odbora Srpske napredne stranke, zašto mislite da su neophodni pokrajinski i lokalni izbori u Vojvodini? Pa i pokrajinski i lokalni izbori uopšte širom Srbije su apsolutno neophodni, pre svega iz razloga zato što u Vojvodini imamo na delu vlast Bojana Pajtića već 15 godina i mogu slobodno da kažem da je ta vlast izuzetno loša. Kada kažem loša, pre svega mislim na to da je ona odlikovana brojnim aferama u kojima su građani Srbije oštećeni zaista za velike sume. I ne samo što je odlikovana brojnim aferama, nego je to vlast koja nema apsolutno nikakav legitimitet. Dakle, nema nikakvu podršku naroda više, što se i pokazalo na prošlim republičkim izborima i zato je u Vojvodini neophodno da se vlast pod hitno promeni i siguran sam, ako to ne bude pre aprila, da ćemo u aprilu promeniti vlast u Vojvodini i da će na vlast doći Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima, koja je do sada pokazala i na republičkom nivou da je sposobna da sprovede reforme i siguran sam da ćemo takve reforme sprovesti u Vojvodini. Što se tiče lokalnog nivoa, takođe smatram da su apsolutno izbori neophodni da budu što pre, da li će biti sad ili će biti u aprilu, odnosno da li će biti sad u skorije vreme ili će biti u aprilu, to ćemo tek videti, ali pre svega i u lokalnim samoupravama u kojima je bila na vlasti Demokratska stranka zaista se pokazalo da smo i tu imali niz brojnih zaista afera, da su nažalost pare koje su bile namenjene u budžetu za građane, za investicije završavale u džepovima tadašnjih funkcionera Demokratske stranke i to je nešto što zaista neophodno da se promeni i siguran sam da na sledećim izborima hoće. Takođe, pogotovo u mom gradu, u Novom Sadu, mislim da se tu zaista najviše pokazala neka pogubna politika Demokratske stranke u periodu pre 2012. godine. Naravno, Srpska napredna stranka sa svojim koalicijnim partnerima je preuzela vlast posle 2012. godine i Novi Sad je od tada krenuo na bolje, ali zaista, kako bismo slobodno mogu da kažem, u potpunosti očistili Novi Sad od svega onoga što nije bilo dobro pre 2012. godine, ovi izbori su neophodni i pre svega su neophodni kako bi nam pomogli da Novi Sad učinimo još boljim mestom za život svih njegovih građana. Interesantno je da ste pored narodnog poslanika nekada bili izvršni direktor javnog preduzeća, je li tako, za izgradnju? Jeste, Zavod za izgradnju grada Novog Sada. A sad obavljate funkciju, je li tako, izvršnog direktora javnog preduzeća urbanizam, je li tako? Tako je. Kad kažemo urbanizam, to je planiranje i izgradnja jednog grada. Šta ste vi zatekli i šta trenutno radite kada je reč o samom gradu u Novom Sadu? Pa ono što je pre svega u glavnom fokusu svih gradskih struktura, to su svakako investicije. Znači, nažalost, u vreme Demokratske stranke u Novom Sadu nismo imali investicije, iako je to faktički najveći grad u Vojvodini. Iz nekog razloga investicija nije bilo. Ja pretpostavljam da je isključivo taj razlog apsolutno jedan nekorektan, slobodno mogu da kažem, odnos prema investitorima. Znači, investitori nikada nisu dobijali onaj tretman koji zaista treba da dobiju kada dođu i kada žele da ulože u vaš grad. Sada se to promenilo. Gradske strukture apsolutno nastupaju zajednički i jedinstveno u nastupu prema investitorima i vrlo skoro ćete videti zaista ozbiljne investicije u Novom Sadu i mislim da danas upravo imamo najavu bolje budućnosti za Novi Sad i to pre svega, znači pre neke 2 nedelje otprilike je Vlada Republike Srbije donela odluku da prebaci nekih 38 hektara zemljišta pored autoputa, odnosno prenese pravo svojine sa Republike, to je nekada bilo republičko zemljište Ministarstva poljoprivrede, prenese to zemljište na grad. Grad Novi Sad će preko Zavoda za izgradnju grada to zemljište potpuno infrastrukturno opremiti i to je upravo ono što je i tema današnje skupštine grada. Znači, danas na skupštini grada radimo rebalans budžeta i to na taj način što ćemo predeliti sredstva za sledeću godinu kako bismo opremili u potpunosti tu zonu i kako bi ona u potpunosti bila spremna za nove investicije.
To je, dakle, zemljište pored samog autoputa, zaista na jednoj atraktivnoj lokaciji i slobodno mogu da kažem, to će sigurno biti jedna od najatraktivnijih lokacija za ulaganje u cijeloj Srbiji i uz ovo, što je u stvari i najbitnije za investitora, to je da imamo jedno jedinstvo vlasti i da imamo zaista jednu korektnu i konstantnu komunikaciju sa investitorima, sigurno sam da će to zaista biti plodonosno i da će biti dosta investicija u tu radnu zonu i da će se zaposliti veliki broj ljudi. Takođe mogu da kažem da smo u pregovorima sa vrlo ozbiljnim investitorima koji bi zaposlili zaista veliki broj ljudi, da vrlo uskoro možemo očekujemo potpisivanje i memoranduma o razumevanju koji će biti potpisan sa tim investitorom i zaista tu mogu da očekujem sigurno da taj investitor sa kojim trenutno pregovaramo bude neko ko će zaista pokrenuti privredu u Novom Sadu i ne samo to, nego ko će biti referenca za druge investitore. Dakle, ko će direktno privući druge investitore da dođu i da ulože u naš grad. Između ostalog i gradonačelnik Novog Sada je najavljivao taj, ajde kažemo, jedan od velikih poduhvata za Novi Sad. Jeste, apsolutno, naravno, gradonačelnik je nosilac svih tih aktivnosti i zaista, zahvaljujući njegovoj energiji, sve to se i može ostvariti. Mislim da nije njega i njegove energije teško da bismo, jer je on pokretač faktički svega, znači teško da bismo mogli sprovesti ove investicije, ali siguran sam, opet kažem da zahvaljujući njemu i svim gradskim strukturima koji vredno rade na ovome, siguran sam da ćemo realizovati ovu investiciju sledeće godine i zaposliti veliki broj naših sugrađana. Interesantno je da ste bili u toj radnoj grupi kad se radio Žeželjev most. Imate i neke podatke, je li tako? Šta se dešava? Šta se desilo? Gde je zapelo, što bi rekao? Da, pa nažalost, Žeželjev most je još jedan pokazatelj zašto moramo da menjamo vlast u Vojvodini. Pa dakle, Žeželjev most je investicija koja je vredna nekih 45 miliona evra, od čega 26 miliona evra finansira Evropska unija, a nekih 19 miliona evra su trebale da finansiraju Autonomna pokrajina Vojvodina i grad Novi Sad, od toga 2/3 Autonomna pokrajina, 1/3 grad Novi Sad. Međutim, iz nekih razloga, verovatno pretpostavljam političke prirode, dolazilo je do konstantnih kašnjenja u plaćanju prema izvođaču od strane Autonomne pokrajine Vojvodine, pa sam ja kao narodni poslanik postavio pitanje Ministarstvu građevine, odnosno ministru gospođu Zorani Mihajlović, i dobio sam odgovor da je prosečno kašnjenje po plaćanju bilo 83 dana, da je preko 500 dana ukupno bilo kašnjenje prema izvođaču i zato smo imali zaista velike teškoće u realizaciji tog mosta. Taj most je još započet bio 2011. i trebalo je faktički za 2 godine da bude završen, međutim, evo vidite gde smo stigli. Tek ove godine smo uspeli, grad Novi Sad na čelu sa gradonačelnikom Milošem Vučevićem, direktno i zahvaljujući Vladi Republike Srbije, smo uspeli, da tako kažem, da otkočimo te pregovore faktički. Znači, uspeli smo da zaključimo novi ugovor o finansiranju i sada radovi su krenuli nekom sigurno boljom dinamikom i očekujemo da se završe u planiranom nekom roku u sledećem periodu. A kad pričamo o izgradnji i uopšte u radu AP Vojvodine u proteklih, ajde kažemo, 15 godina, 12 godina Bojana Pajtića, na pojedinim televizijama ste iznosili afere, odnosno spominjali afere u vezi izgradnje dvorca Heterlendu u Novom Bečeju. Pa jeste, nažalost, to je još jedna zaista ozbiljna afera gde je zloupotrebljeno nešto što ne bi trebalo nikako da bude zloupotrebljeno. Naime, dvorac Heterlen je trebao biti rekonstruisan za potrebe dece ometene u razvoju. Međutim, evo ja mogu slobodno da pokažem, ja imam ovde, ako dozvoljavate, ja imam tu čak i slike da vidite kako to sada izgleda. Nažalost, jednoj domaćoj firmi je trebalo biti, odnosno uplaćen je avans od nekih 700.000 evra, a da apsolutno ništa nije urađeno, odnosno izvedeno od radova. Takva situacija je dovela do toga da faktički radovi su potpuno, izvinjam se, samo malo mi treba vremena sad da nađem, radovi su potpuno stali na to mesto i sada imate situaciju da je to jedna ruševina kao što je nažalost i bila. I evo ja sada ću vam pokazati kako to sada trenutno, kako to sada, nažalost, izgleda. Evo, kao što vidite, postoji čak i tabla gde piše da je finansiran Fond za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine i možete vidjeti da je to i dalje jedna ruševina. Dakle, tu je trebao biti smeštaj za decu posebnih potreba. Nažalost, to je zloupotrebljeno. I ne samo to, ja sam postavio takođe poslaničko pitanje ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Nebojši Stefanoviću,
u kome mi je odgovoreno faktički da ne samo za tih 700.000 evra, nego faktički i naneta i šteta opštini Novi Bečej u iznosu od 112.000, odnosno, izvinjam se, 112 miliona i 75.000 dinara ili ti oko milion evra, tako da je ukupna šteta preko 1.700.000 evra, što je zaista strašno i to je upravo još jedan od razloga zbog kojih apsolutno moramo da imamo izbore što pre, kako bismo zaustavili ovakve afere, jer sam siguran da kada Srpska napredna stranka preuzme vlast, kada istražni organi preuzmu određenu dokumentaciju, da ćemo još utvrditi da je zaista bilo još mnogo toga. Interesantno je da, eto, spomenuli smo Žeželjev most, evo sad smo spomenuli Heterlend, da gde god, između ostalog sad i Novi Sad, kada pričamo o investicijama, ali to su sve projekti koji su trebali da budu urađeni u proteklih 15 godina. I sad, zahvaljujući vama, tamo gde možete, kao Srpska napredna stranka, vi ste pogurali i krenule u neki rad i neku izgradnju. Opet ponavljam, 15 godina, da li postoji nešto da su oni uradili da kažete da ne bude stalno da Srpska napredna stranka kritikuje Demokratsku stranku? Pa zaista jako malo su uradili. I kao što sam vam rekao, svaki neki veći investicioni projekat je protkan nekim aferama. Ako sagledate da je pokrajinski sada rebalansom pokrajinskog budžeta imate 51 milijardu dinara na raspolaganju u pokrajinskom budžetu, od čega je faktički sada istim rebalansom određeno oko 13 milijardi dinara ili oko 100 miliona evra konkretno za same kapitalne investicije koje idu po pokrajinskim konkursima, onda možete vidjeti da to je zaista jedan ogroman novac za raspolaganje. Ja zaista postavljam pitanje šta je to urađeno, kao što ste i vi meni za 15 godina, i nije zaista mnogo toga urađeno. Čak šta više mogu da kažem da je urađeno ništa. Jer evo imamo konkretno i primer, nažalost, za aparat za zračenje za Kamenicu 2. Imamo situaciju da je tender padao više puta i da smo tek sada uspeli faktički da otkočimo stvari tu konkretno uz intervenciju Ministarstva zdravlja, a sve zato što je neko hteo opet da namesti nekom tender i opet imamo situaciju da tu sigurno imamo još jednu potencijalnu aferu. I takvih afera siguran sam da ima još mnogo. Imali smo situaciju konkretno da i svaka investicija u Novom Sadu veća je bila protkana nekom aferom. Pa tako recimo imamo situaciju konkretno dok sam bio izvršni direktor Zavoda za izgradnju grada, znam konkretno i to je kasnije bilo u medijima, šta je konkretno urađeno na Bulevaru Evrope. Bulevar Evrope treba da bude zaista jedna ozbiljna kapitalna investicija grada Novog Sada i hvala Bogu mi ćemo ga sada završiti, a siguran sam da se nikada ne bi završio da nije Srpska napredna stranka preuzela upravljanje Novim Sadom sa njenim koalicijnim partnerima, jer imali smo situaciju da je samo po jednom delu, tako da kažem, gde se gradio Bulevar Evrope, da je jednom izvođaču prebačeno oko 600 i nešto miliona dinara avansa, a da je on od tih avanskih sredstava svojim radovima opravdao nekih 130 i nešto miliona dinara, a ostalih preko 400 miliona dinara je, nažalost, nestalo sa njegovog računa. I ne samo to, taj izvođač je potpuno nezakonito dobio u postupku javne nabavke, što će svakako utvrditi još istražni organi. Jedan visoki funkcioner Demokratske stranke je bio uhapšen upravo zbog toga, jer je tada bio direktor Zavoda za izgradnju grada i, nažalost, imamo situaciju da su tu građani Srbije oštećeni za nekih 4 miliona evra i to je nešto što je strašno. Ja sam zaista napravio i to nije jedina afera. Svi znamo za Razvojnu banku Vojvodine, znači za Tesla banku, tako je, i sam fond za kapitalno ulaganje, znači sva moguća, da kažem, svugde gde su negde ozbiljnije neke investicije bile u Vojvodini i u Novom Sadu, uopšte smo imali neke afere. Isto tako imali smo čak i afere, budžetska inspekcija utvrdila da i na Subotičkom i na Somborskom bulevaru smo imali zaista ozbiljna kršenja zakona javnim nabavkama. Tu su takođe građani oštećeni za 100 miliona dinara i to će tek isto biti siguran sam, predmet nekih istraga. Dakle, apsolutno svaka investicija ozbiljnija u Novom Sadu i u Vojvodini je obeležena određenom aferom. I zbog toga je apsolutno neophodno da se tome stane na put, jer je to pogubno za građane. Građani su, kada sračunate sve ove afere koje sam spominjao, za koliko su tu oštećeni građani Srbije, to je skoro 6 milijardi dinara, pazite. Ako sračunamo i Heterlend, samo ovo što znamo, a pazite tek koliko ćemo da saznamo, a šta smo sve tu mogli uraditi za te pare. Recimo, mogli smo taj Bulevar Evrope je oko 2 milijarde dinara. Zamislite, mogli smo 3 nova bulevara Evrope
za taj novac da napravimo. Međutim, evo, kao što vidite, taj novac je završio nažalost u džepovima ko zna kojih funkcionera i ko zna kojih tajkuna i imamo situaciju danas da nažalost su građani oštećeni za taj iznos i to je nešto apsolutno čemu treba da stanemo na put i mi, mogu ja slobodno kažem da smo i stali na put. Konkretno, kod Bulevara Evrope smo imali situaciju da je na jednom delu Bulevara Evrope smo faktički uspeli da zaustavimo jednu nabavku u kojoj faktički toliko su bile napumpane cene da smo uspeli da uštedimo građane Srbije preko 200 miliona dinara na toj nabavci zato što smo zaustavili, poklenuli novu i 200 miliona dinara su bili jeftiniji radovi na mostu na Bulevaru Evrope. Tako da svugde gde smo mogli da zaustavimo takve stvari, zaustavili smo i svugde smo uspeli na neki način da uštedimo pare građanima i to je ono... Da se završi, bar nešto... Apsolutno i evo, do kraja godine sigurno Bulevar Evrope će biti završen. Građani mogu da odu na Bulevar Evrope i videće da su radovi u nekim zaista završnim fazama i siguran sam da će do kraja godine biti u potpunosti i završen. A kako komentarišete budžet AP Vojvodine? Pa kao što sam rekao, budžet AP Vojvodine je jedna vrlo interesantna stvar. Ako sagledate ono što je meni vrlo zapalo za oko u budžetu Autonomne pokrajine Vojvodine, a to je priča konkretno za koju, znate šta, vrlo često funkcioneri Demokratske stranke imaju i u Narodnoj skupštini imaju običaj da, tako ću figurativno se izraditi, da nas prozivaju za prekomerno zapošljavanje. Međutim, ja bih sad zaista voleo da vam pokažem da ko je taj koji prekomerno zapošljava dok Vlada Republike Srbije sprovodi mere štednje. Tako je. Pa evo, mogu da vam pokažem, dakle, ja sam analizirao pokrajinski budžet i to analizirao sam budžet, znači, ja mislim da je sad 2006. godine, pa imate situaciju, znači, evo, ja ću pokušati da pokažem, ne znam da će kamera uspeti da uhvati, ja sam to više puta do sada pokazio, znači, evo, vidite da je to budžet za 2006. godinu. Dakle, u tom budžetu za 2006. godinu za plate, tako, evo, sad ću vam reći odmah, znači plate i dodaci zaposlenih, to je, ne verujem da će se sad videti na kameri, ali evo, jasno je da piše plate, evo, plate i dodaci, koje je i zeleno obeleženo, dakle, nekih 1.658 miliona dinara je za plate i dodatke zaposlenih, to je 2000. Znači, 2006. godine je na vlasti Demokratska stranka u Autonomnoj pokrajini Vojvodini. Zatim imamo, evo, sledeći, nisam išao baš godinu po godinu, imamo 2010. godinu. U 2010. godini, već neverovatna stvar, taj iznos je 2 milijarde i 270 miliona. Ista situacija, pogledajte, plate i dodaci naknade zaposlenih. Tako je, to je zaista ogromna razlika. 2012. godine imate situaciju da je taj iznos otišao još na gore, pa sada imate 2 milijarde i 479 miliona, znači još je otišao gore. I onda imamo jednu interesantnu situaciju. 2014. godine taj isti iznos se smanjuje. Smanjuje se na 2 milijarde i 359 miliona. Znači, krenuo je da se smanjuje. I ono što je najinteresantnija situacija, znači ove godine zadnjim rebalansom budžeta, on je 2 milijarde i 83 miliona. I sad znate šta, kada to sagledate, neko bi rekao da je tu neko došao pameti pa sada eto shvatio da mora da sprovodi mere štednje, ne samo, znači ako se one sprovode na nivou Republike, da i autonomna pokrajina bude ta koja će da prati politiku vlade i sprovodi mere štednje, međutim to nije slučaj. Jer zašto je došlo do ovog smanjenja? Isključivo iz razloga zato što je Vlada Republike Srbije donela zakon kojim se ograničava zapošljavanje u javnom sektoru i upravo iz toga, to je tačno urađeno 2013. godine u decembru i tačno od tada možete da vidite kako se smanjuje broj. Da, i kada poredite 2600 sa milion na... Milijardu i 658 miliona, pa kad odete na 2 milijarde i 479 miliona čak u jednom slučaju, zaista to vidite da je to ogromna jedna razlika, da neko nama priča o nekom partijskom zapošljavanju, vidite koliko se tu zaista zapošljavalo i ono što je interesantno sada gledajući... To nisu bile male plate. Ne, sigurno da nisu i ono što je vrlo interesantno je, znate, kada spominjamo budžet, treba vidjeti da ukupan budžet se za više nego duplo povećao od 2006. godine. Znači imamo situaciju, pazite, 2006. godine ukupan budžet pokrajine bio 27 milijardi dinara, a sada nam je taj isti zadnjim rebalansom oko 51 milijardu dinara.
Dakle, vidite da su to zaista jedna velika sredstva na raspolaganju građanima Vojvodine i kada sagledate koliki budžet ima autonomna pokrajina Vojvodine, onda možete da mislite da zaista bi građani mnogo mogli da žive bolje od ovog novca, međutim, to nije tako. A još jedan od razloga zašto to nije tako, i to želim zaista da vam pokažem, kad smo pričali o onim investicijama konkretno, pre svega zato što imamo na delu jednu selektivnu politiku vladajuće stranke u autonomnoj pokrajini Vojvodini, i to pre svega mislim na Demokratsku stranku. Naime, novac po konkursima koje sam spomenuo, to je nekih 15 milijardi, sada 13 milijardi dinara, se raspoređuje apsolutno selektivno. Dakle, raspoređuje se lokalnim samoupravama u kojima je na vlasti Demokratska stranka. I time apsolutno Bojan Pajtić pokazuje da ne radi u interesu građana i da su mu stranački interesi ispred interesa građana. A sad ću vam i to pokazati. Dakle, evo, ja imam kod sebe konkretno imam znači, odluke po konkursima, konkretno kako su se raspoređivala sredstva, pa evo, ako vidite, recimo imamo jedan konkurs, ovo je odluka o dodeli sredstava jedna, konkretno, evo, mislim da može jasno da se vidi, gde sam ja obeležio, to je nekih 150 miliona dinara, konkretno jedan konkurs, gde imate situaciju da je, recimo, opštini Bački Petrovac dodeljeno 1.828.000 dinara, pa opštini Inđija 94 miliona dinara, pa recimo opštini Mali Iđoš 10 miliona dinara, opštini Nova Crnja 1.495.000 dinara, opštini Novi Kneževac 5 miliona dinara i opštini Senta 5 miliona dinara. Znači, tamo da je Demokratska stranka. Apsolutno, da, evo, ako pogledate, znači, tu su samo dve opštine u kojima nije na vlasti Demokratska stranka. I takva ista situacija, bez obzira da li je u pitanju infrastruktura ili je u pitanju konkretno, ili je čak u pitanju, nažalost, i sport, čak i u sportu imamo istu situaciju, dakle, isto sredstva za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti sporta od strane autonomne pokrajine Vojvodine dodeljena. Opet imamo situaciju da je opština Nova Crnja dobila 2,5 miliona, pa imamo situaciju da je Bački Petrovac od 196 miliona dobio čak 105 miliona dinara za izgradnju sportskih hale. Da se razumemo odmah, nemam ja ništa protiv što su ove opštine dobile pare, ali zaista nije u redu da samo neke opštine u kojima je na vlasti Demokratska stranka budu toliko favorizane. I da one dobijaju toliko novca, imamo toliko drugih nerazvijenih, nažalost, zahvaljujući Demokratskoj stranci, nerazvijenih opština u Vojvodini koje bi mogle da dobiju sredstva i da se poboljša životni uslovi za građane u tim opštinama. Međutim, evo, kao što sam rekao, u pitanju je zaista jedna selektivna, potpuno selektivna politika i to se vidi iz ovih konkursa. Ja imam još niz ovih konkursa, ne bih vas sad s tim konkretno zamarao, ali zaista ih ima dosta i ako vam kažem da je opština Bački Petrovac samo ove godine dobila preko 400 miliona dinara iz pokrajinskog budžeta, postavljam zaista pitanje koliko je grad Novi Sad dobio iz pokrajinskog budžeta, a dobio je vrlo malo, dobila je samo konkretno Kovilj je dobio za rekonstrukciju nekih puta, mislim da je oko 40 miliona dinara sve ukupno i to je sve što je grad dobio od pokrajine. Ne vidim zašto se pokrajina ne bi uključila konkretno i pomogla nam za finansiranje ovog što radimo konkretno ovu radnu zonu, konkretno za finansiranje infrastrukture u toj radnoj zoni, međutim mislim da to zaista nikom ne pada na pamet i mislim da, opet kažem, to je isključivo jedna selektivna politika Bojana Pajtića gde isključivo gleda sopstvene stranačke interese da ojača stranku u onim opštinama gde je on faktički na vlasti, dok ga ne interesuju apsolutno građani u drugim opštinama širom. S druge strane, gospodin Bojan Pajtić kritikuje rad vlade Srbije i kaže da se zemlja u Vojvodini maltene u bescenje prodaje. Pa vidite, to apsolutno nije tačno. Znate kako, to što će se deo zemlje Vojvodini prodati, prodaće se isključivo onima kojima zaista žele da obrađuju tu zemlju. Nažalost, mi smo imali jednu situaciju godinama da su ljudi uzurpirali poljoprivredno zemljište i to pre svega republičko poljoprivredno zemljište i ne samo to, nego smo imali situaciju u vreme Demokratske stranke da apsolutno nije niko ni vodio računa o tom poljoprivrednom zemljištu. Pa nisu ni znali koliko imaju poljoprivrednog zemljišta. Znate, bilo je jedno opšte rasulo i sada kada mi želimo da to poljoprivredno zemljište stavimo u funkciju onoga što jeste za poljoprivredu, dakle neko ko će zaista da privređuje, tu će se zaposliti naši ljudi, tu će se razviti i dalje poboljšati poljoprivreda u Vojvodini, tada neko ima nešto protiv. Pa naravno da imaju nešto protiv zato što sve ono što oni nisu radili i što su loše radili mi ispravljamo.
I upravo iz tog razloga hoću da kažem, dakle, mislim da je to dobra odluka, mislim da jako puno imamo zapaložene zemlje čiji je vlasnik Republika Srbija i čiji je vlasnik Republika Srbija širom Vojvodine i siguran sam da će potencijalni investitor koji dođe obrađivati tu zemlju na pravi način i u ostalo, ono što je najbitnije, ta zemlja ostaje faktički nama, oni je samo obrađuju. To treba naglasiti prosto, jer non stop se spominje da se ta zemlja prodaje. Pa ne, nije to klasična prodaja u pitanju, dakle to je zaista jedno dugoročno davanje u zakup. Na samom početku malo smo se dotakli, ali 2012. kad ste došli kao direktor, u kakvom ste komunalnom stanju zatekli? Pa vidite, zatekli smo zaista jednu tešku situaciju u komunalnom sektoru. Ako vam kažem kakav je bio odnos Demokratske stranke prema komunalnom sektoru dan pre nego što ćemo faktički preuzeti vlast u javnom komunalnom preduzeću Gradsko zelenilo, koje je vitalno za održavanje zelenila širom grada i od čega u stvari grad i jeste lep kada zelenilo radi svoj posao kako treba, smo imali situaciju da je zaposleno 110 ljudi je zaposleno na neodređeno vreme u jednom danu, pazite. To je potpuno... Bez konkursa, bez... Apsolutno. To je potpuno uništilo to javno preduzeće. To javno preduzeće se jedva nekako sada izvuklo iz te teške situacije u kojoj, zahvaljujući dobrom poslovanju grada i zahvaljujući pomoći grada, i sada evo možemo vidjeti da javno komunalno preduzeće Gradsko zeleno širom grada zaista dobro radi svoj posao i da nam je grad zeleniji svakako i lepši. I ne samo to, isto u Zavodu za izgradnju grada, što sam vam već i pričao, zaista imamo jednu tešku situaciju, odnosno imali smo jednu tešku situaciju u tom smislu da je mnogo projekata bilo započeto, vrlo malo završeno. Imali smo jako velikih problema konkretno u investicijama koje su sprovođene konkretno na izgradnji kanalizacione i vodovodne mreže i uopšte sve infrastrukture konkretno koja je rađena. Zaista je bilo mnogo javašluka, mogu slobodno tako da kažem, i nemara pre svega, jer smo imali situaciju da nažalost, da nismo mogli na kraju, i kada smo završili te investicije, znači nismo mogli da izdamo upotrebne dozvole, zato što konkretno građevinske dozvole nisu bile izdate u skladu sa zakonom, jer neko nije vodio računa o tome kako treba da se sprovede celokupan postupak u izdavanja građevinskih dozvola. Čak se dešavalo da su ljudima, tako da kažem, infrastrukturu iskopali im parcela i prošli parcela da prethodno nisu ni uzeli saglasnost od ljudi. To su nam zaista bili veliki problemi i mi smo faktički od kada smo na vlasti u Novom Sadu mnogo stvari i dalje pokušavamo da sredimo, da uredimo, jer smo zatekli zaista jedan potpuni haos u komunalnom sektoru. Sada smo u tome uspeli, kao što sam rekao, imamo jedno jedinstvo vlasti u Novom Sadu i to je ono što je najbitnije i siguran sam da će to jedinstvo još biti jače posle sledećih lokalnih izbora. Pošto sam vas najavila kao narodnog poslanika, malo da se dotaknemo i Republičke skupštine. Znamo da je aktivno rad Skupštine bio tokom, mogu kažem, ove godine. Sad smo već u novembru, približava nam se decembar. Šta je to što nas očekuje u narednom periodu kada je reč o radu Skupštine? Pa pre svega, Narodna skupština radi kao, slobodno mogu da kažem da je sada, ja jesam novi poslanik, ali slušao sam od kolega, starih poslanika, i pratio sam svojevremeno sednice Narodne skupštine, zaista radi kao nikada. Znate, mi smo u prošle godini samo faktički usvojili preko 200 zakona, od kojih su neki bili reformski zakoni, kao što je Zakon o radu, Zakon o privatizaciji i stečaju i Zakon o planiranju i izgradnji. Dakle, usvojili smo zaista neke ozbiljne zakone, imali smo najduže zasedanje u istoriji parlamenta, tako da je zaista prošlu godinu, a i ovu godinu obeležava zaista jedan ozbiljan rad. I znate, kada gledate sednice parlamenta, vrlo često građani zameraju da nije možda sala u potpunosti puna, međutim moraju da zaista da shvate da Narodna skupština ima 19 odbora koji zaista ozbiljno i vredno radi, koji su imali u prošloj godini samo preko 450 sednica. Znači, svaki zakonski predlog koji vlada iznese, on mora da prođe sve resorne odbore, između ostalog pre svega odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo, čiji sam ja član, pa onda sledeći resorni odbor. I dakle, zaista narodni poslanici učestvuju na tim svim sednicama, što se svakako može proveriti kroz evidenciju prisutnosti, i Narodna skupština je zaista jedan ozbiljan živ organizam. U narednom periodu nam predstoji sigurno opet jedan buran period, jer mi svakako pratimo odluke
vlade Republike Srbije, koje su pre svega reformskog karaktera da zemlju izvedu iz ekonomske krize i to vrlo uspešno radimo, kao što možete da vidite. To su to i međunarodne institucije iz dana u dan potvrđuju da je Srbija na dobrom ekonomskom putu, da ćemo imati ozbiljniji privredni rast nego što je predviđeno, da fiskalna konsolidacija se zaista sprovodi na pravi način, da nam je mnogo manji deficit u budžetu nego što je bio planiran, za preko 100 milijarde dinara manje, i da zaista sprovodimo jednu ozbiljnu i odgovornu politiku i mi upravo smo tu da pratimo vladu u toj ozbiljnoj i odgovornoj politici. Ono što sigurno što nas očekuje, što je najavljuje i gospođa ministarka Mihajlović, znači to je sigurno zakon o ozakonjenju objekata, odnosno faktički zakon o legalizaciji, koji će nam sigurno vrlo skoro ući u Skupštinu, i to je sigurno jedan od važnijih zakona koji će biti usvojen, jer će omogućiti legalizaciju velikog, zaista ogromnog broja objekata koji su nelegalni širom Srbije, ali mislim da će, kao što je i ministarka najavila, siguran sam da će taj zakon biti zadnji zakon o legalizaciji. Svako ko posle tog zakona bude izgradio nelegalno objekat, taj objekat će mu biti srušen. I zaista, mislim, tome moramo stati na put. Jednostavno, lokalne samouprave, ovo vam govorim kao izvršni direktor urbanizma, ne mogu da isprate više na taj način da planiraju grad. Sad imao problema sa tim? Kako da ne? Naravno da jeste, verujte mi, ali nažalost, znate kako, nažalost, Novi Sad je kao i drugi mnogi širom grada Srbije imao tu situaciju da je veliki broj naših sugrađana tada zbog iz ratom pogođenih područja prešao ovde. Nažalost, nisu imali drugih mogućnosti osim da nelegalno izgrade objekte. Međutim, znate kako, svi ti građani zahtevaju da im se obezbedi odgovarajuća infrastruktura. To je zaista jako teško jer se grad širio nenormalnom brzinom, više od onoga što je planirano. Apsolutno neplanski. Znate kako, mi imamo građevinska područja. On se odjednom naglo širio van tih građevinskih područja jer su parcele van građevinskog područja bile jeftinije. I zato smo imali zaista ogroman broj nelegalnih objekata. Sada tome mora zaista da se stane na put jer se to i dalje, nažalost, nastavlja. I dalje građani grade nelegalno svoje objekte, a onda posle dođu i zakucaju na vrata zašto gradske vlasti, zašto nemaju odgovarajuću komunalnu infrastrukturu. Međutim, opet vam kažem, vi kada planirate nešto u gradu, vi to planirate na dugoročni period, ali ne možete da planirate nešto gde imate nagle promene kao što je ovo. Znači, vi kada imate nelegalnu gradnju, vi to ne možete da planirate u budžetu i onda ne možete ni građanima da obezbedite odgovarajuću komunalnu infrastrukturu. Tome mora da se stane na put, tome će, siguran sam, ovaj zakon stati na put i siguran sam da će nakon ovog zakona više neće biti zakon o legalizaciji, objekti će ljudima biti srušeni, oni moraju da shvate da više ne može da se gradi nelegalno i to je sigurno nešto čemu moramo stati. A da li će postojati u tom zakonu rok do kad mora da se završi? Da ne bude nezavršene objekti, jer to imamo prilike da vidimo i pored puta, nezavršene objekte i po 10-15 godina. Pa jeste, ali znate kako, siguran sam da će postojati. Vi svakako ste morali imati određeni stepen završenosti objekta da biste ikad mogli da legalizujete objekt. Znači, ti objekti faktički koji nemaju dovoljan stepen završenosti da biste uopšte mogli da legalizujete. Znate kako, još uvek je taj zakon nije ušao u Skupštinu, pa ja nemam konkretno njegov predlog, ne znam konkretna zakonska rešenja, ali siguran sam da oni objekti koji ispunjavaju uslove za legalizaciju, odnosno stepen završenosti za legalizaciju, da će moći da budu legalizovani, koji neće moći da budu legalizovani. Ne verujem da će biti situacija da ćete vi moći da izgradite objekat na nelegalan način i da ga posle samo završite, da ga onda legalizujete. Teško, zaista, opet kažem, nisam video zakonski predlog, ne znam, ali mislim zaista da teško da će to tako biti. I za kraj pitanje, kada će građani Vojvodine bolje da žive? Pa građani Vojvodine će svakako živeti bolje kada upravljanje Vojvodinom preuzme Srpska napredna stranka posle. A zašto da glasaju za Srpsku naprednu stranku? Pa treba da glasaju za Srpsku naprednu stranku zato što je Srpska napredna stranka jedina stranka koja ima dovoljan kapacitet da sprovede reforme koje smo pokrenuli i upravo treba da oslika te reforme i u Vojvodini, zato da bi građani Vojvodine živeli bolje. Sam vam rekao, zaista pokrajinski budžet je zaista ogroman i ta sredstva omogućavaju da se ravnomerno rasporede na sve lokalne samouprave, čime bi se te lokalne samouprave u Vojvodini brže razvijale. I ne samo to, imaćemo izbore na svim lokalnim nivoima i Demokratska stranka će tu i apsolutno izgubiti vlast i u onim opštinama u kojima je bila. Prestaće afere, prestaće zloupotrebe i tu će se nastaviti sprovođenje politike reformi Aleksandra Vučića i to je ono što je apsolutno neophodno za Srbiju, jer kažem,
Sve i apsolutno sve međunarodne institucije su potvrdile da je Srbija na dobrom putu. Srbija nikada nije imala bolju spoljnu politiku, to nam se i pokazalo prošle nedelje gde je faktički odbijen zahtev za prijem Kosova u UNESCO i to je nešto što je zaista jedan plod ozbiljne spoljne politike Srbije. Ako želimo tako da nastavimo, onda moramo imati jedinstvo vlasti, kako na republičkom, tako i na pokrajinskom, tako i na nivou lokalne samouprave, jer samo uz jedinstvo vlasti se možemo izboriti sa svim onim s čim treba da se borimo. Hvala. Hvala. Gledali ste još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Naravno, ostanite uz Kanal 9. Prijatno večer.